Požar na gradskoj deponiji nastao je juče kada su nadležne službe reagovale. Preduzete su mere kako se vatra ne bi proširila. Procenili smo da je možda moguće u narednom periodu, naredna 2-3 dana doći do većih požara na našoj gradskoj deponiji. Odmah smo izdali naredbu da nadležne gradske službe i naše javno komunalno preduzeće izađu na lice mesta da preduzmu mere da ne dođe do širenja požara van deponije. Oni su to uradili. Danas je na terenu bilo 10 kamiona koji su donosili zemlju, bili su buldozeri, bili su vatrogasne jedinice i profesionalni vatrogasci, ali i dobrovoljno vatrogasno društvo koje tamo dežura i aktivno se radi na tome da se požar stabilizuje, odnosno da se ugasi. Najverovatniji uzrok požara je bilo zapaljenje trske na obodima gradske deponije, koja je zatim zahvatila i samu gradsku deponiju. Prema rečima stručnjaka koji su bili tamo u toku današnjeg dana ili u toku sutrašnjeg dana, bit će kompletno ugašen sam požar. Velike količine otpada deponuju se svakog dana na gradskoj deponiji. Ono što je jako bitno jeste da znamo da su procene da skoro svaki stanovnik Zrenjanina dnevno napravi 1 kg smeća koji se lageruje na našoj gradskoj deponiji. Nažalost, deo tog smeća lageruje se na divljim deponijima. Kapaciteti gradske deponije nisu više dovoljni za grad ovakve veličine, za naš grad, i zato aktivno razmišljamo o tome kako i na koji način rešiti taj problem. Već na sledećem rebalansu obezbedit ćemo sredstva za saniranje divljih deponija koje imamo i u samom gradu, nažalost i u naseljenim mestima. Takođe ćemo izdvojiti sredstva za projektnu tehničku dokumentaciju za saniranje glavne deponije, gde ćemo onda preduzeti korake da konačno završimo situaciju sa otpadom u našem gradu. Na terenu kamioni intenzivno donose zemlju koja se nasipa na mesta koja gore i dime. Na ovakav način sprečava se dalje širenje vatre.